Hvala, mi ćemo se vratiti ovaj. Na Paliću, da. Hvala vam. Može. Hoćemo li Spider? Postaje sve poželjnija turistička destinacija i bogat kulturno-umetnički program. Dobrodošli u privredni, kulturni, obrazovni i sportski centar. Nadam da vi nećete propustiti dan, trudite se, ne samo... Kao jedan od najmlađih ali i svih ostalih turističkih organizacija. Da ne nabrajam pojedinačno, znači i sasvim domaćinstvima i hoteli. Na ovom otvaranju. Egész nap tart a szerturisztikai hivatal, se slikate ili mazite neke životinje iz zoo vrta. Biće organizovane promotivne vožnje, počinjena